Danas često možete čuti kako pojedinci, predstavnici udruženja, preduzeća, nevladinih organizacija realizuju određene projekte. Kroz te projekte oni se bave temama koje su aktuelne u datom momentu, sa kojima se rešavaju konkretni problemi u društvu, organizuju se obuke i daje se doprinos u unapređenju određene oblasti. Većini su fondovi iz kojih se finansira realizacija projekata imaginarni. Fondove iz kojih se finansiraju projekti ima grad, država, međunarodne organizacije, Evropska unija i drugi, ali mali broj ljudi koristi mogućnosti koje oni pružaju. Upravo o ovoj temi razgovaramo sa sugrađankom Ljiljanom Stanojević, koja ima veliko iskustvo. Ona je kroz različite udruženja poslovnih žena, planinara i na kraju zbog svog posla, jer sebe pre svega predstavlja kao preduzetnicu, bila deo kreiranja i realizacije brojnih projekata. Kaže, ove mogućnosti naš grad bi trebao da koristi u većem obimu. Zahvaljujući njima, kaže, mogu se mnogi problemi u gradu rešiti i unaprediti život građana. To je prosto, kažem, čitava nauka, ali onako da krenemo da malo pojasnimo te mini projekte. Mini to su neke male stvari, kao recimo mi u planinarima što smo imali male te projektiće, da recimo decu iz osnovnih škola izvedemo u prirodu i da im tamo, kako kažem, afirmišemo planinarenje kao sport, kao rekreaciju i da ujedno upoznamo se zavičajem. Znači, to nam je bila onako, da kažemo, tema i cilj, i onda smo mi to razradili kako to da uradimo. Znači, nije to moglo, ajde izvedemo decu, pa to idemo, pa, nego jednostavno korak po korak kako mi to da uradimo, koliko dece, koliko nastavnika, šta ćemo onda, koja je to edukacija, ko će to da sprovede. Znači, sve se zna od početka do kraja ko kakvo ima zaduženje i naravno kad se sve to završi, ima jedna evaluacija, znači šta je sa tim projektom se postiglo. Koji su to efekti? Je li to uraditi, a da nemate rezultat? Ništa od toga. To su ti mali projektići i to prosto ja uvek preporučujem svim udruženjima, ne samo udruženjima, nego čak mogu i pojedinci da onako tipuju koji su to problemi ili šta bi oni to rešili i da prosto tu ideju razrade kako bi oni to i onda mogu da stave taj finansijski, da kažem, finansijski, kako bi to izgledalo. E sad, šta je ono gde sam ja bila i učesnik od tih malih do velikih projekata, gde sam ja bila učesnik u projektu? Znači, nisam ja bila neko ko piše projekat i neko koga osmišljava skroz, ja sam bila i učesnik u velikim projektima međunarodnog tipa kod udruženja poslovnih žena. Ja sam kroz taj projekat bila jedna od 10 žena ambasadorki u Srbiji, znači, a 150 žena u Evropi. To je tako ozbiljan projekat, je to učestvovalo na međunarodnom nivou mnogo, mnogo tih koji su, kako kažem, finansirali taj projekat. Jer jako je važno taj ko finansira projekat, šta želi sa tim projektom, koji je njegov cilj. I onda, kad se zna koji je cilj, koja je tema, koja je oblast, koje su ciljne grupe, onda se sve to popakuje i onda se, da kažemo, ide u pisanje projekta i naravno posle u realizaciju. To je upravo bitna ta neka lična inicijativa, jer svima se to čini nekako daleko. Znamo svi, počeš od lokalne samouprave, ona ima projektno finansiranje u različitim oblastima, pa imamo kod ministarstva, pa države. I sad svi kažu, bit će ti fondova iz Evropske unije, iz ove agencije, iz one agencije, ali kad vi uzmemo na nivou jednog grada, da li je to za poljoprivredu, za koja god da je oblast, to se veoma malo koristi. Da li ljudi ne znaju, da li očekuju da to neko drugo uradi ili prosto ne veruju da to zaista funkcioniše, da ti fondovi postoje i da se prosto treba potruditi da se dođe. Nije to ni malo lako. Mislim, postoji procedure, postoji, mislim, uslovi i tako dalje, ali ako neko dobije, zašto ne bi mogli i mi? Ja polazim sa tom logikom i mnogo je važna ta lična inicijativa. I znate šta, da se ne obeshrabrimo. Ja sam mnogo projekata napisala, mislim, ja, moj tim ili tako da, koji nisu prošli. Pa šta da radimo? Nije prošlo, idemo dalje. Divni, rešili bi svašta nešto, ali nije prošlo, idemo dalje. I onda imamo jedno iskustvo, provežbali smo se. Tako da, ovo je današnji trenutak, je vreme projekata. Evo i ovaj Starti centar, to je projekat, znate to. I ja sam za sve pohvale za to,
divno, što i naš grad i svi su se videli da je to divna stvar. I treba da bude što više takvih gde je javno-privatno partnerstvo. Jer mi kao pojedinci mali, ja, eto, preduzetnica, mislim, jesam ja u ovom udruženju, u onom udruženju, ali jednostavno treba da budemo udruženi i ta inicijativa i privatna i javna da se ovako, kako kažem, napravi neki spoj i da se svi tu složimo i da idemo napred, da rešavamo recimo za grad neke ključne stvari, evo sad nam je to zagađenje, pa tu svi treba da se uključimo. To nema, ko ne bi se uključio, jer svi dišemo ovaj vazduh, jel tako? I ja mislim da je tu i uprava gradska i svi bi to rado, ali prosto ne mogu samo oni, moraju svi mi i da nađemo najbolje načine da rešimo to. Bitno je, kaže naša sagovornica, biti uporan bez obzira ko gde konkuriše, da li su to građani ili javni sektor, jer nikada se ne zna da li će vam biti odobreno finansiranje projekta. Bitno je prepoznati prostor gde se može delovati, pratiti ko raspisuje konkurse i boriti se za svoj projekat. Postoje te komisije za koje gledaju i sad, verujte mi, na tim obukama mi smo gledali, sve zavisi, nekad fantastičan projekat ne može da prođe. Zavisi kako vidi ta komisija, da li je to ako prođu te faze, da se ta projektna ideja sviđa, pa taj projektni sažetak, pa sve onako, i onda posle drugi deo je taj budžet. E, ako to sve prođe i dođe na budžet, budžet imaju pravila kako se to sve radi, vezano za taj materijalni deo, vezano za, ne znam, ako su tu predavači ili već tu postoje propisani kriterijumi kolike su te cene rada, sad, koliko vredi, sve to tamo piše u toj dokumentaciji, tako da se budžet nema tu velikih poteškoća da se on napravi. Međutim, kad ta komisija to posle rešava, ona to prepolovi, taj budžet, ili ne znam, nija. A da prepolovi, dobro bi bilo, nego ga skroz onako revidira i onda ne može projekat da bude onakav kakav je u prvobitnoj fazi i tu bude problem.